znaš šta je Starko Tačela biti? Dobro je, jebi ga. Šta je, brate, nisu nešto dobar opet? A nisam tableta popio. A neko, pa šta je jebol, da ja sam preskupio 4 mjeseci. Znaš kakav sam prešao? Ne ruju. Možda ti brat kaže, samo jebi. Samo jebi. Jesi jebol kad si došao? Nisam kontaž, nisam izdari, ima 15 dana. Pa kako nisi jebio, jebim to usta ona java. Vidi, pa nemoj tako sponaša, ba. Jel to meni materi? Jel se meni obraćaš tako? Jel me, svi jebim to usta. Koga? Jel se meni obraćaš tako? Jel se meni obraćaš? Pričaj sa mnom, pičko jedna. O, ja? Pričaj sa mnom, ti se obraćam na čijelu, čelavi. Fu jebim to usta ona java. Mene, ja? Tebi! Ti mogu te ti! Ti mogu pjel djeci! Samo da te seti! Sve ću vas pobiti! Fu jebim to usta ona! Koga bolje? Šta pričaš, pičko jedna? Pa gdje onda vam pristi? Hajde ustaj! Ustaj! Ustani! Ustani! I sustu! Odvrlo se! Ajde sad da spari! Nek uzme telefon neko! Odvam! Uzmi telefon! Pusti ga! Uzmi telefon! Daj to crvenog telefona! Daj to ne! Ne govorim! Čijelo ba! Slušaj, niži ba! Šta je uživo? Ti mangup neki uživo. Ti nešto. Koliko? Ustorba, tvrim šupa. Gde malim te?
Pedera. Deba, ustani, ja pijem pa izgora, šta glumiš tu ga mafijaša? Pa de malo budi komunikativa, ne rani, ba ne rani, ba ne znaš mi je pokovo tjebi pustona. Alo? Šta alo? Šta alo? Ko je, bale? Alo, smiri, jer more malo. Dakle, e, kada je pojao globu, pa... Šta je to? Šta je to? Doći u Sarajevo, bana. Šta Sarajevo? Šta Sarajevo? Doći ti u Sarajevo tam. Doći pičko jedna. Doći pičko jedna. Hajde odmah. Doći ti u Sarajevo, bana. Hajde odmah. Hajde suzo IP adresu. Suzo IP adresu. Stamit ću ti, bana, rebra. Je kovaj, ba. Je kovaj, ba. Halo? Čekaj, ba, jesi ti onaj? Čekaj, ba, jesi ti onaj? Fatmir. Fatmir. Halo? Ja sam tebe zamijenuo. Ja sam tebe zamijenuo, vrate. Slučaj X, samo uzmi slučaj X u kuca, vidit ćeš ko sam ja. Izvini, brate, ja sam te zamijenuo. Izvini, brate, ja sam te zamijenuo. Ništa zamijenuo, sam nastavim. Izvini, brate, brate, nećete ponoviti, ona. Samo nastav priču. Boš mi oprostit, brate. Boš mi oprostit, brate. Šta će ti bila naprostit? Ja sam mislio da ti Fatmir. Ja sam mislio Sačkaj, sam da ja povučem, ja ću tebe oprostiti. Šta vučeš, vlagu, ja? Šta vučeš, vlagu, ja? Sve ti oprosti. Sve ti oprosti. Daj mi čelo mog brata zog. Gdje je moj brat? Gdje je moj brat? Sve ti oprošteno. Juj, voliš li?